Dragi gledaoci kanala Media Group 011, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije gde je toku 338. dan protesta naroda u Beogradu. Dobro večer učesnicima 338. dana protesta naroda u Beogradu. Ne morate biti spremni. Evo, kratko pitanje. Kakve su impresije? Evo, večeras 338 brojimo ispred Narodne skupštine. Vlada uvek nešto nije spreman, ali na kraju se... Ovog trenutka su baš vrlo pozitivne impresije, ako ni zbog sebe drugog, zakupio na sebi. Solid, nadprosečan, da kažemo, broj. Barem zbog toga. Dobro, vidimo, pristojan broj ljudi. A u ostalom satnica, kad se još više ljudi sakuplja, tek treba da nastupi negdje između pola 10 i 10. Pa čak i malo kasnije, pošto je relativno lepo vreme, mada se kiša malo... Evo, dolazi nam i... Pojačanje, stiže i pojačanje, što bi se rekao. Da, stiže i pojačanje. Vladom, evo jedno pitanje. Počinje suđenje Miroslava Miškovića pred apelacionim sudom. Kako vama deluje ta vest, informacija? Kako bi je vi protumačili? Prvi put čujem. Evo, prvi put čujete ekskluzivno od mene. Zbog čega je optužen? Ima raznih stvari zbog kojih je optužen. Evo, ali samo kako bi na vas deluje ta informacija? Ko je podneo tužbu? Javni tužilac. Pa dobro, ali... Ne znam, nisam pravnik, pa ne znam kako bi mogao detaljnije da... Ali kako evo sad deluje na vas ta vest? Kako bi je nekako vi protumačili? Da li ima možda, evo, ajde, postavimo jedno pitanje, da li ima pravde u Srbiji? Evo, sada se spominje taj apelacioni sud, suđenju. Miškoviću. Pa... Ovo što predviđaju u nacrtu, odnosno predlogu zakona o parničnom postupku, govori mi upravo u suprotnom smeru, da će biti sve manje. A pitanje je koliko ima i sad. E sad, zašto je javni tužilac to podneo protiv njega, nemam zaista neku ideju. Ne znam kako bi to mogao da prokomentarišem. Vlado, kratka poruka sa 338. dana protesta naroda u Beogradu. Šta bi poručili ljudima, gledalcima? Možda onima koji se dvoume da li da dođu ovde? Budimo solidarni, a što obuhvata jedno i drugo. Borimo se i volimo se. Toliko. Kratka poruka. Hvala, Vlado. Dobro večer, sa nama Marko. Marko, 338 brojimo ispred Narodne skupštine. Evo sa Litije, današnje slave Beograda. Sam da vratim ovdje da im šta se dešava, da li ima nešto novo. Evo, kakve su impresije sa Litije, evo spomenuli? Meni je bilo lepo. Ja sam se izuzetno prijatno osjećao. Patriarh je lepo borio. Dobro, ne sme javno sad da nešto... On to ljudima govori lepo, između redova da ljudi skapiraju, ali suština je pogođena sad ko je razumao i kako je razumao, to je znači pravo da rastumači. Mi svi znamo da može na 100 načina da se nešto rastumači, ali ja sam ubeđen da je čovjek poručio šta misli, čim on kaže, da ću da probam da ga citiram, mi znamo ko smo i šta smo, znači sve je rečeno, razumeš, na ovo sve što se dešava i... Pederlom da dozvoljavaju da se uzimaju i tako daju i rušenje crkve u Republike Srpske, tako da... A samo bih spomenuo da je 8. juna 1438. godine jedino Srbi ekumenizmu u tom vremenu, isto je trebalo sve crkve da se ujedine, 31 potpis su skupili, samo Srbije nije bilo. Znači samo Srbin je odbio, a kako odbio? Zato što je tadašnji patrijarh srpski despotu
Stefanu Brankoviću rekao šta je njihov sabor, zašto treba da idu tamo, gde on rekao, ako budeš otišao tamo, sad citiram, ako budeš otišao tamo, ima lično da te obesi. I jedini nije, onda su posle nastali sukovi i tako dalje. Čak i ruski patrijarh u tom periodu otišao, potpisao, gde na kraju kad su videli Rusi da su Srbi odbili prkosno, braneći svoju veru, gde su morali da likvidiraju tog ruskog patrijarha. Eto, malo da idemo upućeni. A to nam se, nažalost, i danas dešava da hoće ekumenisti da preuzmu vlast na crkvom, da nas dobijaju, tako da eto. Ugledajte se na naše vitezove koji su i na koji su način branili, znači bukvalno ili te nema i ako odeš nemate, to je jedini način. Marko, evo jedna vest danas koja se pojavila, počinje suđenje Miroslavu Miškoviću. Dobro, no, to je već bilo, mislim to su gluposti, pazi, ok, čovjek je radio šta je radio, on je za vreme Tita dobio, ja sam bio klinac da sam načuo neke priče, dobio velike pare da izgrađuje, tako da verovatno upleten, ne mogu da tvrdim, znači nešto što ne znam, ne mogu da tvrdim, nisam se nikad bavio njime, ali znam da čovjek može sve da kupi. Tako su i kako se onaj zove što sam Mirjeva, Zvezdare, to je što pripada Zvezdari, Kosmajac, to je čovjek koji je gospodin, razumeš, koji je imao para ne znam koliko, razumeš, skromno se čovjek oblačio, čak sam ga i vidio, tako da vozio neki skuterč, par stotina evra, razumeš, znači nije bio iskompleksirana budala. Njega su uhapsili, na kraju nisu ništa mogli da mu dokažu i morali su odštetu, pošto on celu Zvezdaru drži, morali su odštetu da mu plate sve iz budžeta, znači naših para. Znači on je naplatio to debelo, njemu se to isplatilo, njemu to bila kao neka investicija, kažem. Znači, em što su mu platili kirije, pošto imao stanove iz Dedurine, em su morali odštetu zbog povrede časti. Tako da verujem da će biti sa Miškovićem, jer ko je lud, svi oni sarađuju. Svi oni znaju, ako njega skinu ili bilo koga, pada i ovaj Aleksandar Vučić. Zato što i on sa njima učestvuje. Zajedno su jeli, zajedno su pili, zajedno su sve radili. Kao i za ovo, kako se zvaše ovaj, podsjeti mene. Kosmajes? Palma. Palma. Palma, znači, to, kaže Vučić, baš sam gledao, kaže, on će odgovarati, nema veze ako u partiji, ako je pri partiji, ako je izvučen, u koaliciji. Tako dalje, koaliciji, da. To su gluposti, bre, ako njega skine sjebo iz sebe, znači što će ovaj da se brani i progovorit će šta i ovaj radi. Mislim, to niko nije luda uradi, razumeš? Nego eto, to samo malo javnosti, pa će se začutka, pa ako mi ne pokrenemo sa ovog mesta ili sličnih mesta, ili uopšte na YouTube, ako se to ne pominje, to će da se zataška i zaboravit će se. To je njegov cilj. E, znači, mi ovde i uopšte ljudi koji se bave protiv ovog režima, nakaradno, mi moramo non stop to da pominjemo, i da izlažemo javnost koliko toliko, da se to ne zaboravi. Zato što je njegov cilj da se to zaboravi, či gledam. Ne znam šta drugo da... Marko, da li ste pratili Dragana Đilasa i njegovo obraćanje na temu rebalansa budžeta grada Beograda? Nisam. Onda ćemo to pitanje preskočiti. Što niste pratili, kratka poruka sa 338. dana. Mislim, šta reći, ako vam je lepo u ovoj našoj lepoj državi, jeste lepo, to je očigledno, ako vam je lepo, ostanite kući, ako vam nije lepo, ako imate neke probleme bilo kojeg tipa, da li finansijske, da li što je gužva u saobraćaju, što je Beograd non-stop raskopan, što plaćate toliku registraciju, a rupe na sve strane, imate toliki harače, ako vam je to okej, okay, onda ostanite kući, ako nije okej, okay, onda dođite ovdje, pozdravite sa pravim ljudima. Ne kažem da vi niste ljudi daleko od toga, ali to je to. Ko želi, neka dođe, ko smatra da živimo u nenormalnom vremenu, ko smatra suprotno, neka ostane kući, neka mu od Bogu pomoći, neka mu Bogu oprosti, to je to. To je to. Hvala Marko. Sada večera za Aleksandra. Aleksandre, brojimo 338 ispred Narodne skupštine ili bolje rečeno, kako vi volite da kažete, zasedanje Narodnog sabora po 338. put. Da, može i tako da. Neprekidni protest. Ili neprekidni protest. Aleksandre, evo, pričali smo sa Markom, neka aktuelna eto, pitanja, rebalans budžeta, Dragan Đilas se obraćao na temu grada Beograda. Pa slabo pratimo. Radim nešto tako da sam hronično umoran i ne stignem da pratim ništa, ali to je rebalans gradskog budžeta. Gradski budžet je u pitanju, da. Nije više narodni poslanik,
ništa mu drugo preostaje nego da gde god može u lokalnim skupštinama, u gradskoj, opštinskim i slično da se probije, kao i cela opozicija koja je sad van parla. Dobro, imaju, evidentno, da Dragan Đilas ima odborničku grupu u Skupštini grada Beograda i zato se i obraćali na u principu lokalne teme, ali eto, znači opoziciji su ostale samo lokalne teme trenutno. U ovom trenutku. Aleksandre, početak suđenja Miroslavu Miškoviću pred apelacionim sudom? Isto nisam pratio ni oko detalja oko suđenja, nastavka, ni oko razloga zašto. Mogu samo da se prisetim onog prvog suđenja, kada je Vučić preuzeo vladu kao PPV sa Dačićem kao premijerom. I to je dobio dan pre formiranja te vlade, dobio blagoslov od Angele i uz nekoliko uslova, pod broj jedan da se ukine onaj roditeljski dodatak protiv bele kuge, to je prva odluka koju je potpisao, a zatim i da se određeni broj srpskih glava skine, navodno zbog korupcije, kriminala, utaje poreza i slično. I Mišković je bio prvi na toj listi, a inače je bio tada težak 1,6 milijardi dolara, koliko se seća. Pritom nije to samo njegov keš, to je kao zvanična cifra, ali tu su gomile manjih firme koje su povezane sa njegovom firmama, kompanijama i slično. Odnosno, stotine hiljada ljudi je živelo od tih njegovih 1,6 milijardi. I to je tu neki debeli Švaba otprilike nameračio da preuzme. I on sad više nije na, čini mi se, na listi milijardera. Prilično mu se istopio taj kapital. Tako da, a opet njega su tada optužili za šta, iskumpavanje para iz putarskih firmi, šta već. Malo je to nelogično, čovjek koji ima zvanično 1,6 milijardi dolara da, šta, upada, mislim, sa čarapom na glavi da krade u putarskoj firmi, mislim. Otprilike karikatura neka od procesa bila i normalno da ništa od toga nije ni bilo. Tako da, ne verujem da će on tako lako da, jednostavno, hoće da mu uzme još nešto para, da ga reketiraju, najverovatnije, što će on vjerojatno i da plati u jednom trenutku i tako će se vjerojatno i završiti i taj proces. Aleksandre, kratka poruka sa 338. dana. Pa, ništa što već nisam do sad pominjao, borba će biti malo duža, ali treba strpljenja svakako i upornosti. Ali eto, ovde imamo i jedno i drugo, ima još ljudi koji sad, recimo, ovih dana mnoge firme koje nisu radile godinu dana zbog ovog korona genocida su sad kao počele da rade. To je na neki način odvrtanje ventila da bi se suzbilo nezadovoljstvo naroda, otvoreni kafići, kafane, ljudi eto mogu da sednu da popiju pivo i kao nešto i rade, ali onda kad ponestane pare, pivo ipak košta, a po naše plate, si pivo košta, cene nisu nešto mnogo manje od zapadnih, a primanje su drastično manja, tako da kad se popije svo pivo, onda će opet biti razloga za nezadovoljstvo više i više ljudi na protestu. Znači, treba samo biti strpljiv. Aleksandre, hvala vam puno. Na kraju, kaže ova žena meni, isto koleginica, kaže ja sam strpljiv. Što da Dragi gledaci kanala Media Group 011, to je bilo sve za večerašnje izvještaje ispred Narodne skupštine. Hvala vam na pažnji.